Vodostaj Nišave dostigao je i 3 metra na pojedinim delovima toka ove reke kroz opštinu Bela Palanka. Evakuisano je stanovništvo iz potopljene Crvene reke. Poplava je skroz i u štalu i u kuću i sve poplavljeno. Svinje i ovce smo izvukli i jaganci, ali krave su ostale u štalu. Pa ne znamo da li može da se izvuče, pošto su visoko stelne. U kuću nam je ušla voda od 7 sata od jutra. Bilo je malo vremena za reagovanje. Poplava je krenula juče popodne u satima, najintenzivnije poplavljivanje je počelo jutro u 5:30 i evo danas celo prepodne se povećava nivo vode. Bilo je, imamo 8 domaćinstava koja su ugrožena, ljudi su evakuisani, jutro s angažovanjem lokalne samouprave, policije, službe spasavanja i životinje su evakuisane, tako da su svi sad na bezbedno. Vidimo i sami da je materijalna šteta velika i na objektima za stanovanje, na pomoćnim zgradama, na poljoprivrednim površinama. To ćemo da sagledamo posle svega ovoga. Meštanima su pritekli u pomoć i pripadnici sektora za vanredne situacije i opštinskog štaba Bele Palanke. Poplavljeno je i 40 kuća u romskom naselju Murica. Ljudi, izašli smo samo sa što ima na nas stvari i ne znamo gde ćemo još, to pitanje i oni ne znaju. Pa evo vidite, čekamo svi, decu smo malo pomerili od hladnoću, ne znamo kud ćemo i šta ćemo. Očajna, znači nema šta da pričamo, znači sve smo poplavljeni, nemamo gde. Totalno uništeno. Imamo malu decu. Prema rečima predsjednika opštine Gorana Miljkovića, uz pomoć države nastojeće da narednih dana za evakuisano stanovništvo obezbede adekvatan smeštaj. Pa jeste, nivo Nišave jutros oko 6 naglo porasao, 1,80 m. Sinoć na 3 metara i to je dovelo do ogromnog izlivanja. Najviše ovde u Crvenoj reci, mi smo uz pomoć sektora za vanredne situacije, policije, građana koji su stvarno bili ekspresni, ekspeditivni, nas i štaba za vanredne situacije uspeli da evakuišemo i ljude iz tog ovde iz Crvene reke. Sada vidimo da polako nešto nivo opada. Obišli smo i naselje dole gde je takođe došlo do velikog izlivanja, naročito na mestu Božji Trg gde je most u stvari zatvoren za saobraćaj i u gradskom delu opštine Bela Palanka. U romskom naselju, Murica, koje je nužno da je 40 kuće apsolutno totalno poplavljeno i trenutno radimo na nalaženju prihvata, odnosno smeštaja za te ljude, nekog prirodnog smeštaja. Imamo razgovor i već smo bili u kontaktu i sa Srbija vodama, sa komisarijatom, sa nadležnim ministarstvima, svi su izašli u pomoć i imamo svoje kapacitete. Miljković je rekao da će opštinska komisija narednih dana sa smirivanjem situacije procenjivati pričinjenu štetu.